Poštovani pratitelji, dobrodošli. Dobrodošli u novi video. Nalazimo se na sajmu u Benkovcu. Naš redoviti mjesečni shopping na Benkovačkom sajmu može startati, može krenuti. Idemo u obilazak, ne znamo di ćemo prvo krenuti, ali krenut ćemo negdje. Krenut ćemo, mi znamo sve di ćemo krenuti. Ajmo vidjeti hoće li Jelena uspjeti potrošiti novce koje je dobila za ovaj shopping. Koliko mi da? 150 eura. Pa ljudi, počnite zbrajati koliko sam potrošila. Ajmo čaj u akciju. Bo. Ti se uvijek držiš starih, dobrih, provjerenih proizvođača. Kod ove gospođe skoro smo već 2-3 mjeseca uvijek nešto kupimo. Dobro, ove suve smokve od gospođe. Jer ti triba smokava, ne tri? Ne triba mi smokava, ali smo šta vidjeli u nje, gledaj. Poriluk. Poriluk domaći. A i 4 maca mi daj. 4 maca, Biće rižota od poriluka. Bravo, kako se ugodio. Ja volim i u juhi. Pito me poriluk, nego? Nekako mi je mal, biće... Pa mlad je. A mlad je i domaći? A i domaći, normalno. Vi ćete ga ugusto i posadili onda? Pa i je, i budu. Sad se vidi. Baš od želje domaćeg porilka. Hoće ga biti drugi put isti. Pa vidit ćemo ako naraste, jer je još mal. Dobro. To sam birala veće. Jer ona iz dućana ne mogu vidjeti, a volim poriluk. Ja u dućanu nisam ga ni vidio da ga ima, jedino je ovako na pijetu. Ima. Šta ti kažeš, jesi zadovoljna s porilukom? Jesam. I šta ćeš spremat s njim? Pa mogu juhu ti napraviti sa porilukom, mogu ti žuti, rižot napraviti. Sve mi može napraviti, viš hoće mi ugoditi u svemu. To je dobro, da. Malo je taki. Je li malo takih žena? Da, danas je izašlo da muževi ženem spremaju. Viš ti kako je vrijeme došla, kako je u stara vremena? Da. Kako je bilo u stara vremena? U stara vremena se ljudi, muškarci, muževi, kako ću reći, poštivali. Poštivali. A to danas... Nema. Jesi čula? Sprema i on meni. Pa ja kuvam zato što volim kuvat. Aj dobro, ja volim spremat pa spreman. Ali recimo ona čisti, ja nikad ne pamtim kad sam zadnji put usisa kuću, to uvijek govori. To je tako prije bilo. Žena je bila s dicom kokća i spremala i prala i čistila i to. A čovjek je bio u polju ili na poslu zaradio novce? Ima polje, ko nije zarađivao i opet na neki način. Ali žena nije radila, Samo je radila u kući, Jana, ublav se u kući. To je bio posao koji se nije cijenio. Tako. Ali je držala 4 ćoška. 3. Ne, 3, 4. 4 je, pa je. Znači nije se ženski posao prije 50 godina cijenio? Slabo se cijenio. Slabo. I skoro nikako. Ali zato je sad došao na cijenu. A to je opet kako kome. Je? Jer ako si ti na starinski odgojen, ti se toga držiš dok si goživ. Tako je, onda ove mlade ako starinski odgojene poštuju muža. Teško. Evo, gospodin kaže da ništa mu nije slađe nego tebe vidi kako ideš. Jer, a vi snimili smo... Lani si me snimao na onome... Na nevestko sam pekao jajnice. Tako je, sićan se, je. I znači slatko idem. Gleda kako on, tako ja sinoć metio pol pivca, samočke. Pol pivca ste počupali. Bez turbi. Neka. Gonio ja Čupa. Sam. Idemo mi čak dalje u obilazak vama, puno hvala, vi nas uvijek razveselite. I imate jednu životnu mudrost što se meni sviđa. Pa dobro. Ti si totalno gospođu izblesira. Neka i to doživim da neko reče. Ja sam dala 10 eura. Čekaj, daj ti njoj nek ti dade klip kukuruza, vratio je taj 2 eura. Može. Evo izaber. Neću se ne razumiti ti, evo, koji ćeš? Izaber taj, dobro je. Hoćeš ovaj. Pa ćemo posijati, sve je bolje za satimentri. Posijte, čekaj, je li ovo imajte kokića? Nije kokića. Nije kokčar, ne. Ali je starinski. Kad je mladi, prži se i kuha se i to. Za tvoje koke. Za nas, za dicu, ja ću to posaditi. Za dicu. Gledaj lipi traveš, amča, pošto su? 10 eura. To su sve unisex. Ima li muški? Ima i muški, to je unisex. Unisex? Da. A dobro. Šta ću mu dati za... A hoćeš ti uzeti sebi, ne meni. Ima i traperove. Gledaj, traper to je. Ali zašto nema za muški? Evo tebi ova dobra stala, evo tebi ova lipo bila prva. Ne vidi ovih, ne možeš, evo, od divote ne znaš koja je liči. A gledaj ova zelena lipa li. Evo te ovo crno. Ne, ti crno, ja vam nisam. Ne, Ovo Pariz. Ne to.
Ona voli zelenu boju. Ne bni ovo, ona je vedra po prirodi. Ja se čudim kako je nisu nazvali Vedrana kad se rodila. Nisu znali da ću biti toliko vedra. Rekao, ne smijem. Dobro je bolje mučat, bolje nešto primučat. Da, bolje nešto. Ajde lipa, ova je lipa zelenkasta, ne more neg naka. Čekaj. I ta je dobra. Dobar dan, ja objedamo malo. Vi slobodno to sve izvadite da vidite. Imate i ovo lijepo. Jer mi smo odlučili njoj kupiti jednu traviješu ili ti ga pregač. Aha, meni se ključa kupiti. Imate ovak lijepa. Zato jer imamo jedan kanal YouTube gdje kuvamo. I onda ona... Moj, inače muž. Aha. I onda, njoj ja kuvam lipo, dotjerano u košulji i džemperu. Trebate pregaču. Ona treba pregaču. A vi trebate pregaču. Znate šta mi trebate? Jel imate sapuna za prat fleke? Nema. Kad si dotjeran u košulji i džemperu, jel tako šta mi treba? Onda mi treba sapuna samo. Treba ti, ja sam puno ne flekajem. Nije, jel? Ma kakvi. Ajde. A lipo imaš, nećemo sad već čitao vječno. Evo, ovdje ću, evo, ajde. A to su karirani stolnjaci, to je dobro. Pa šta hoćeš više? To je, ja volim ovake stolnjake. Ovakve mi zadnje. Ako uđeš u kafanu ili lokal gdje je ovaki stolnjak, To su stolnjaci bili pred 25 godina. jer to znak da je pravi lokal ako sad drži. Pa da, ako ima lokal miris po Janjetni, ako je masno po sve. janjicini, po dimu, onda je to prava stvar. pravi lokal, da. Ajde lipo izaber nešto i idemo ča. Totalno si me sad blesirao, sad ja pila uzeti obu, a tebe neće tih tvojih stolnjaka. Ma uzmi šta hoćeš, daj, nemoj se zaprkavati. Otpašće mi ruka snimat, šta je bez veze. Šta te blesirao, ova žuta? Zdi limunčići, ti voliš limune. Kupite jednu torbu. Ne treba nam torba. Ne trebamo to. Kako mi ne treba torba? A ja ću gasa pa ću palit kad se odlučiš. Znači odustala je od traveše, ona će i dalje kuvat, ali šta si našla? Torbu. Pišite u komentarima jer njoj dobra torba. Odlično je. Ne, stvarno. Pa je li vesela, evo. Je. Ne mora imati ništa na sebi nego ovu torbu. Ali znaš šta je, ovdje je sve nekako dizajnerski, ovdje je baš me iznenadilo ugodno. Pa da, pa ova moja gospođa je... Mislila sam se... To je sve ručni Čekaj, rad. a ko ovo radi, vaša Pa gospođa? moja gospođa, da. Znači ovo je njen ručni rad. Pa da. Di je da dođe vamo? Evo je. Pa dolazite vamo, znači ovo je vaše sve. Da. I pregače i ovo. I pregaču, da, šivamo sve. Lakice za kosu, za bebe, svašta radi. Pa čekaj, vi ste stvarno ste kreativni. Evo, sad sam oduševljen. Hvala. Sad mi je još draže i Mi je lipše. sve reciklirane, traper stari i onda tako šivamo njem, da. Još. Stvarno gospođa talenat. Jelena plati i idemo ča dalje. 15 torbica. Hvala vam lijepa. Eto, 15 eura, torbica, ručni rad i neko bi ovako kinesku torbu naplatio volko. Evo, došli smo mi do našeg Stipe, međutim prije nego što ona obavi kupovnu kod Stipe, ovdje odmah napalo. Serviranje, evo. Ma šta dopalo te da ideš? Neka dijela i sam pije. Evo, a mi ne moramo se makriti od njega nikako. Di kod se okrenemo, on nas prati. Ti, ti? A gledaj šta je spretan u kupusu, u svemu. Je li dobar? Šta, pečenca je dobra? Oglavna isto dobra. Ne može nek naka. Pečenca, Ajmo ča mi vamo, vidite ti. sve. Probaj kupus, iđemo ča, mi imamo posla. Imamo ići u kupovinu. Taman. Da, dobro, ne može nek naku. Taman. Ajmo mi ča tamo vidjeti kod Stipe, šta ćeš ti uzeti sad. A šta, kakvi Još isti? jedan komad. Ma da je nadjeti ona, kakvi isti? Jele i pusti njega. Ma djeta kakva spiza, šta ide? Nema dijete, ništa kao u pitanju lipa spiza. Tu nema dijete. Jel tako? Pa šta? Danas najdeš, a sutra ne moraš ništa isti. Tako je. 5 dana ništa ne ide. 50. Šta kupuješ? Jedan kil posebno. Znači, opet kupuješ, nosimo, transportna služba smo opet. Ajde muči. Tamo još, ja se volim ljudima činiti. A jer, tako i Stipi čini uslugu. Dobro je, činiti dobro. Šta ako znaju ljudi da mi stimamo, pa onda kažeš donesi kil kobasica, donesemo. A šta ja znam, možeš smrznit, raditi šta hoćeš. Ja sam joj dao novaca Stipe. Ja sam učinio svoje, da sam joj Tako je. Pa sad ti troši. Tako je, sad je na njoj da... 3 kila. Ništa me gledaš. Pa nam to puno. Pa svega da ćeš zamrziti, onda muči. Ja imam vakumirku, pa ću ja njih vakumirati i staviti u led, je li to dobro? Najbolje zamrzniti. A, i vakumirati? Bez vakumirati. A bez? U najlon, dobro je. Evo kobasica. Samo bar jedno. Bure, znaš kako su dobre? Nema. Čekaj, šta je, rižeš?
Gledaj, šta je? Želi se uvjeriti da mu je dobra roba. Želim se. Ovo je med, Želim se. ali ja volim kao ona masnija tek. Tako je. I sad nam da još vizitku za svaki slučaj. Može, Vizitku uzmi da... Evo, drži Jelena, da vidimo. Evo, da vidimo šta piše ovdje, čekaj da izošli fokusira. Evo, to je Anđelka, to ti je na ženi? Jo, sve je na njoj. Men, ti zgori od mene. Gori od mene, Naši imaju firme na žena. Jel tako? I ja isto da se napijaš po tome. Meni, ja. Da, i taj, šta ti kažeš? Firma na ženi. Sjeka, pa sve na ženu pripiše. Šta će? A šta on kaže? Manje obaveza. Svi mafijaši imaju firme na ženi. Tako je. Ne, to je dobro, ima firmu na ženi. Iće ona u zatvor. Naš. Evo je, smije se, njoj je drag. Jel firma na tebi? I njoj sve, ja isto nema, ja sam kicrkan miš, sve na njoj. Sve na njoj. Ja ću pripisat na moj sve. Sve na njoj. Nego šta? Ja ko crkveni miš. Men da ima šta uvršiti, ne bi imalo šta uvršiti. Nemaš nikakve obaveza, šta te prije. Kupujemo bile orase. Probaj ih pa ćeš vidjeti šta je ovo, med. Evo, ja sa žitom mogu iti. A sve kako se topu u ustima. Mini mekani, da. Da mekani. Uopće nemaju onu tvrdu strukturu orasa. Da, masni su tako, masni su, da. Masni. Za kolač, za jesu ovako, odlično. Dušu su dali. Da. Što više jedeš, 50 centi. Je, šta više jedeš, oni traže još. je, poja potka orasa, možeš pojiti začas. Da. Koliko kupuješ? 3 kila za vas. Čekaj, hoćeš kolače rasima sada uskrti? Nećeš, nego šta ćeš ih samo isti? Samo te dita jaj. A ja mislim, Mario, da bi kolači bili savršeni s njima. Savršeni tako, savršeni. Ne znam šta je bolje istih sirova, šteta ih staviti u kolače kad svako dobije. Poješće se, da. Ali baš krskaju ono u ustima. Mario, ona ćemo ovo sve pojesti. Čekaj, pa kako će na nju djelovati tolika količina orasa? Kako djeluju na muškarce, kako na žene? Malo oraha, malo meda i dobro. I dobro, i nema greške. Nema greške. Da. Pitamo se kako će ovi pusti orasi djelovati na tebe. Ja ne idem orase. Uzela je 3 kila orasa. Pa tamo, svakom po kili. Po kili pa u koliko? Pa u 10 dana. U 10 dana? Pa dobro. Rezultat. Da te pitan, je li ošla ona od 40 kila? Ostalo je još, evo, ovo je ostalo od nje dolnja. Ostalo je neki 5-6 kila. Dobro, ovo je dobro, pogledaj. Neka vidu ljudi koliko je to. No čekaj, sam ti, evo, ne mogu ljudi steći dojam, stavi je kraj sebe da... Tako. Tek se sad vidi koliko je to, šta je to. Pogledajte koliki je Mario, on nije slab, a on nije slab, a kolika je ovo komadna. Da. Ovo je dobri pedalj, debelo, ako ne i više. Ovo je prava roba. Mi smo jučer načeli onu od prošloga mjeseca. Čugačke bile, pa sam ja rezao, imam i kraće. Sad koju bi? A uzmi veću. Ili ćeš dvije deblju. Ćeš dvije manje? Ma znaš šta, daj ovu deblju i gotovo. Daj tu deblju i gotovo. Daj ti, šta preporučaš? Ovaj je ljepši, tako. A daj, taj je ljepši. Samo kogod je bude uzeo, ako bude stajalo, nek stavi uzre. Dobro je, to je za našega, mog mentora. Najiskušniji. I daj nam teglu masti. Sad imamo ove samo 2 kg. Dobro je, to mi je doza 2 kila mjesec. To nam je doza 2 kila masti. Mi ne koristimo bilo ulje, samo mast i maslinovo ulje. To što valja. To valja. Je. Ovo pisat, pošto ide dalje da znate. Može napiši koliko dođe da ja znam čovjeku reći. 3 kg i 100, znači 3 kg. 3 puta 3, 24. Dobro je. Znači mi smo došli ovdje još kupiti malo limuna i naranđa. Ovo je sve friško, čovječe, puno listova. Ovo je... Pa šta ti se hoćeš reći? A ne, hoću reći da je nedavno ubrano. Nije iz uvoza, ali to? Nedavno ubrano. A doma ima list? Nisam bila neki da. Vi ste to tako iz pazara. Vi poznate blitvu domaću. Poznaja sve domaće. Pa ovo pari domaće, ima listova. Lista lipo je domaća limuna. Je. Ali limun je samo za miris, ono malo. Pa je lipo je svi prav kolač. Ja isto kupim sebi za kolač limun, znate. Ništa drugo. Lipe. Ali ovo je dobar, više da je frižak, gledaj. Je, vidiš, a čemu vidiš list? I miriše sve do ovdje do mene. Lipo miriš. Gledaj, ne more ne gledati.
Ga miriš. Dobar, a? Jel Mramorni kolač, štrudel od orasa i maka. mramorni kolač? Super, jednostavan i brz, onda štrudla od orasa i maka, a šta kažeš? A vide orasa, ode 50 eura. Kupis moraca, kupis. dobro. Nekaj. Ajte, Bog. A on je tamo, Kaš ti raditi mramorni kolač, šta žena kaže? Ne znam. Nikad. Mramor, napravit ću, to mi je prvi kolač u životu. To je To mi je jednostavno. prvi kolač koji sam radila u životu. To je najjednostavnije. Tako smo se kad dica prije i učili. Izmiješaš malo čokolade ili margarina, i brzo i jednostavno lipo. Ništa. I limune zgratate. I svi volu. I miriše cijela kuća. Tako je. Nema do dobrog mramornog kolača. Jednostavan i Ovi limuni baš mirišu. Miriš. Nema greške, pogledaj, dobri li su. Sve do mene miris dolazi. Uzimaš ti još. A ja znam, mislim se, evo kokosa naranača. A dobro je da imamo teke. Ajde. Jesmo, stigli smo za med i ja ću baš uzeti kristalizirani. Zašto ću uzeti A zato što ja kristalizirani? volim ovo cuclat. A jel ti voliš kristalizirani? Ja volim. Ovo je prava dalmatinska drača, ekološki uzgoj, znači nema greške kod ovog meda. Je. Dobro. Lipi med, kristalizirani. Znači, zašto ti voliš kristalizirani? Šta je? Šta ja znam, to me veže na moje djetinjstvo. Prije se med uvijek kristalizira. Da, A sad idete, bi uvijek bilo kristalizirani med. I sada je, ko drži pravi, ono. Jel? Da. A čekaj, nešto se, recimo, bagrem se ne kristalizira, jel kažu? A ovisi, ima neki, recimo neki medovi sporije kristalizira, ovisi kakva je temperatura u prostoriji, ovisi koje vrsta meda ima, čak mada piše da svaki kristalizira, ima kolege neki koji držu ono ostavu za, kako bi reka, za duži period, ima da par godina se ne kristalizira, jer ovisi koja To vrsta kažu da je peludi. bagrem. Tako. A drača naša kristalizira, ovo je drača, je? Obično počinju kristalizirati 6 do 8 mjeseci nakon vrcanja. Na kristalizaciju nema utjecaja temperatura, je li tako? Ima jer kristalizacija, znači sad ne znam točno na pamet, ali glukoza ili jedan se pritvara, znači ili glukoza u fruktozu ili obrnuto, sad ne znam točno na pamet zaboraviti koliko to ima. A to je znači kod pravoga meda samo. Eto, pravi med smo kupili, ajmo mi ča dalje. Tebi hvala lipa i dolazi i dalje ovdje na sami, prodaj ovako lipu robu. A znaš šta je, oni naši dvoje u kući počeli su nam. Kako se zna je li pravi? Koliko je? 12 eura. Pravi, nije puno. A inače Kupili smo pivaca malo I šta još? i sad ćemo kupiti meda kad se vratimo i eto ga. I dobro, možete Još malo ići pa kući nešto. pivajući. Bog! I ovdje smo stali, šta ovdje nabavljaš? Malo ti Evo fali- jedan malo- sir. Nije za mene. A nije za nas, dobro. Onda ćemo to kupiti. Ispunjavam želje. Kupuješ, voziš sir po kućama. Hvala vama. Križevački domaći Križevački. sir. Evo jedan ovdje kombinaciju vas volila. Dobili smo... Skita ne skita, viš što sam sad našla. A neko je naručio i nije došao i onda ko prije curi njemu divojka, tako vam se kaže kod nas u Dalmaciji. Znači šta si dobila, vrhnje A sad ću uzeti. i svježi sir, šta je ovo? Da, svježi sir. Svježi, jel posni, nije posni? Posni, aj. Vi morate, to je vrhnje obrano. Evo ga. Probaj kakav je. Evo i ja sam dobio komadić, jel će? Iako on nije ljubitelj postnog sira. Evo, nije loše, ti. Evo vidiš, trgujemo švercovo. Šta se radi, trguješ šverca? Tako je, da. Šta je ovo sedlo? Šverlo, da, šverlo, Ja ću to nego. uzeti, aj. Pa jebeš ti, mene ljubimce, ja ti ne volim, ja volim ovo. A imaš konja? I imam kako nemam. I čekaj, skupija to sad sedlo, jesi? Je. Pošto splatija, koliko je? 300. Hoću. Pola možete mi dati od toga. Hoće pasati, nema to konj, to je univerzalna mira, jel? Tako je. Neka, baš mi je drago da sam te vidio. Eto, vidio si rok, eto. I Jaši, I jaši konja, Jaši konja, jel? jaši konja, ne konja, kobilu. Kobilu. Evo me ručka, me ne triba. 10 eura. Ti imaš kokoš pečenu za ručak, a ja imam ovoga kajmaka. Samo ti. Vrhnja i sira. Odlično. Postnog sira. To čujete, baš ne morate svigdje kupiti. To vam je pravo domaće jutro. Zvađeno, to je 100%. Bravo. Ne, evo, baš smo radosni i sretni koja prava roba. Idemo ča, dosta smo potrošili za danas novaca. Još jabuke i gotovo. Mi ne možemo bez jabuka. Ovdje sve miriše po jabukama. Dajte mi jabuka.
Koliko šas malu vričicu uzimaš? 2 male vričice. 2 male vričice. Je. Koliko sam dužna? 2 male vričice. Jabuka je dobra, je li tako, gospodin? Odlično. Jel vi idete jabuku? Ne, da imam umjetne zube i tvrde mi. I onda to nije dobro i s jabuka. A ne možeš. Možete ovu jabuku je. Naribat. Moraš naribat, znam, naribat mora. A ja imam žice pa znam, samo na tanke ploške kida, ne brinite se. Vi ste mladi, imate mladu desana, ja sam star. Ali može. Dobro izgledate dobro izgledate, ko mladić parite. 90. Koliko? 90. 90? Pa po me dobro, ne pa da čovjek 80. A ček, u čemu je tajna tako dugovječnosti recimo? U dobrom radu. Znači rad? 40 godina sam radio u firmi u Luka Ploče. I nanio se tereta koliko hoćeš. I zdravlje dobro je, evo vidiš vozam bicikl. Bicikla, evo to ti je rezultat. 90 godina? 90 za mjesec dana. Svaka čast, sritan rođendan, svako dobro. Evo, baš mi je drago da smo vas snimili. Eto, šta ti je zdrav život? Bicikla, evo to ti je. Bit će ga žene nisu ljutile puno, jesu? Maviši, kako s kojom... Mene moja ljuti, onda je to opasno. Ali onda nisi dobar. Ko nije dobar? Ženi, dok ona te ljuti. Da. Ko me ljuti? A žena moraš slušati kako kaže, tako je, kako žena kaže, tako je. Dogovorite se. Dogovor je ključan. Ako se dogovoriš, dobro je. Dobro, evo ja idem ča dalje, vama hvala, baš mi je drago da smo vas snimili. Evo ovdje je neka medena bomba, šta bi ovo bilo, je li ovo dobro za žene? Medica. A medica, je li? A ovo je rakija, šta je ovo? Rakija, da, medna. A, ja sam mislio da je ovo nešto kripnije. Ništa kripnije, samo medica. Šta? I med. Ja svaki, evo to sam kupio 2 kile. Svakog mjeseca 1 kilu meda. Po ide? Tako je. 12 kila godišnje. A rakija? Čakićar, kod njega uvijek kupuje. A rakija? Rakiju pečem sam sebi lozu, a ne onu što kupuje, ono ne valja. Ja sebi lozu, pravu ispečem. Znam šta pijem. I koliko popije se? Koliko je rakije dosta dnevno? Pa 1 čaša za kad jedeš, za popiti. Čaša od deca, 2, koliko? Ma jedna mala čaša, 0,5. Ma 0,5, ajde. Da, dosta. A vino? Vino ponekada, piju slabo. Znači, ključ rakija, cirkulacija, to je sve. Najbolja mi. I to ona čista rakija, a ne ove što... Ovo je loza, ono me nakrivo šećera, odcijedio vino i evo šećera. Evo ti lozi. To bakcile ubije sve rakija, sve tako da je to. Divota, eto, pozdrav, svako vam dobro. I vama hvala lipa. Na ovim šta nas Je. Šta nas... Pa sva gledam ja tebe sad gledam. Jer di na YouTube gledate? Ma kako da ne. Neka. Drago mi je da pratite. Pa zato tebe žena čuva, ti ovako ko žena uvijek loše nešto da ne smiješ pričat. Mutin oko žena, ona je pripoznala. Pa vidiš ovako. Ja volim žene. A ko ne voli krvati? Svako voli. Da pozdravim ovdje ovu našu gospođu, hvala i vama što nas svakog mjeseca razveselite sa ovim jabukama. Još mjesec dana budu, a onda ćemo vidjeti koliko će se prodati. Znači još mjesec dana? Mjesec dana sigurno, da, a za idući vidjet ćemo koliko će se prodati. A kad dođe opet uzet ćemo nove? Evo naša ličanka. Ličanka? Ona je ličanka ozgore. Uvozna ličanka. Ličanke su skroz dobre žene ličanke, jesu? Ako me nisu. One koje se tu rodile i koje žive u ličanke ne mogu biti bolje, nauče su na sve. Tako je. Ništa, evo moramo ići. Pozdrav, hvala lipa, svako dobro. Poštovani pratitelji, priveli smo kraju ovaj video. Pola stvari smo već pribacili, samo kako smo kupovali, tako smo pribacivali, je li tako? Ne možemo nositi toliko. I sad me mučiš isto, ajde. Lipi jabuka ima. Pozdrav ljude, nemoj sad kuka, tu i kukaš. A ne kuka, dobro mi. Dosta kukanja, Kala je to doli, opusti se. Kala je doli, pozdrav ljude. Eto, reci, hvala lipa što nas pratite. A šta ti meni reci šta ću ja govoriti? Reci ti šta misliš da ću reći. Poštovani pratitelji, hvala vam lipa što ste bili danas s nama. Nadam se da ste zadovoljni, mi jesmo. I vidimo se idućeg mjeseca u Benkovcu, dođite i bit će nam lipo. I kupujte ko Jelena, trošite novce. Pa dobro je, ajde sad. Evo ga, pozdrav, svako dobro. Manje evo ćemo u centru potrošiti. Lipe jabuke. Nije to sad da trošiš, manje ćeš potrošiti u centru. A kupuješ domaće i kvalitetno. Je, eto. Eto, divota, pozdrav, Bog. I na kraju naručaj ono što je kupila u Benkovcu, a mi nešto pečemo u špakeru. Tako da opet dobro, svakom prema zasluzi. Biće pojela pokila orasa i ovo sira, punu terinu. Morat ću sakrivati orase po kući. Od dice?
Pa 2 šake svake poje. To i nije puno, čovječe. I onda kaže daj mi još oras. Nadebljat će se. Ništa. Šta će se nadebljat nego? Nestaće mi, malo sam kukla. Tako je. Hvala vam lipa što ste pratili ovaj video, što ste pratili naš izlet u Benkovac. Mi vas pozdravljamo sve skupa iz danas sunčanoga Šibenika.